Ovi ljudi su spasili 22 psa iz laboratorije gde se testira na životinjama. Rizikovali su svoju slobodu da bi oslobodili druga bića i da bi pokazali ljudima šta se zapravo zbiva na ovakvim mestima. Ajde prvo da vidimo zašto su ove životinje uopšte ovde, a posle ću da ti kažem kako ti možeš da pomogneš. Životinje se koriste da bi se testirali razni proizvodi, kao što su cigarete, proizvodi za domaćinstvo i čišćenje, kozmetički i farmaceutski proizvodi i mnogi drugi. Biglovi, koji su prijateljski nastrojeni i ne pružaju otpor, zbog čega se i koriste, su prisiljeni da udišu dim, zečevima se sipaju hemikalije u oči, a majmunima se guraju tube za upumpavanje supstanci u usta i nos i u nekim situacijama im se otklanja deo mozga ili ugrađuje implant u mozak. Ako si protiv ovakvih praksi, prestani da kupuješ proizvode od kompanija koje testiraju na životinjama i počni da kupuješ i koristiš proizvode od kompanija koje ne testiraju. Ovde možeš lako naći koje kompanije ne testiraju. Ja podržavam svaki vid spašavanja i nije mi bitno da li je legalno ili ne. Bitno mi je da li postoji žrtva. A u ovoj situaciji je jasno da su ovi biglovi žrtve eksperimentisanja i mnogo mi je drago što su spašeni. Jel se slažeš sa mnom? Reci mi šta misliš u komentarima. Ako ti je drago, kao i meni, što su ovi psi spašeni, da li bi ti bilo drago da su spasili mačke, majmune, zečeve, kokoške ili miševe, na kojima se isto testira? Ako bi, imam jedan film za tebe. Dokumentarac se zove The Animal People. Pogledaj.